Srbiji odavno postoje nadri lekari koji biljkama, melimima i uljima leče najteže bolesti. Nakon pisanja kurira o lažnoj grupi ljudi koji se predstavljaju kao šamani, u jednom prestoničkom hotelu vikendom ukupljaju mahom bolesne penzionere i nude im razne biljne čajeve, ulje i meleme. Doktorka Danica Grujičić smatra da je to prevara koja može tragično da se završi. Naime, osim što oni tamo razmenjuju iskustva, tamo i dovode ljude, mahom penzionere kojima obećavaju izlečenje od bolesti koji ih muče. Tim povodom direktorka Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije, profesorka doktorka Danica Grujičić, kaže za Kurir da je manipulisanje nadanjima bolesnog čoveka pre svega surovo i monstruozno. Nažalost, poslednjih godina s pojavom društvenih mreža i raznoraznih portala pojavilo se mnoštvo nadri lekara, nekih ljudi koji sebi daju za pravo da pričaju o najtežim bolestima iako nemaju veze sa medicinom. Rekla je ona i dodala da pojedini sebi daju za pravo da se igraju tuđim životima i izigravaju doktore. Iza mog ulaska u salu kako bih sprovela neku operaciju stoji 40 godina iskustva i učenja svakodnevnog. Mene su učili i stajali uz mene moji profesori koji su imali isto toliko iskustva kao što je danas, stojim iza svojih mlađih kolega. Zaista ne mogu da razumem šta nekome daje za pravo da donese odluku o lečenju, a znanje je stekao na internetu ili na kursu o zdravom životu. Rekla je dodala da se takvi moraju najstrože kažnjavati. Doktorka Grujičić upoznata je s nekim slučajevima kada su ljudi zbog verovanja drugima završavali tragično.